Dobrodošli u još jednu epizodu serviranja sa Ivanom i Vemom, ovoga puta u našem standardnom formatu. Pozdrav Ivana tebi, pozdrav i našim gledaocima. Prošla je ta neka pauza i praznici i vreme je da se vratimo odbojkaškim vestima. Taman za jubilarnu 25. epizodu. Tako je, čestitam ti, nekih bude još mnogo. Da ne određujemo sada tako broj. Je, tako je, tako. Pomenuo si da je prošla pauza, prošla odavno za neke timove. Crvena zvezda nastavila svoje takmičenje u Ligi šampiona i to u nekom izuzetnom tempu. Igrali su prošle sedmice, igrale crveno-bele i ove. Tako je, za neke klubove je bilo više odmora, za neke manje. Crvena zvezda i Vojvodina koje, i UB i Jedinstvo koje su u Evropi imali su manje pauze. Zvezda, nažalost, izgubila jednu izuzetno interesantnu utakmicu protiv Potsdama, protiv, mogu da kažem, slobodno legije stranaca, zaista puno stranih igračica u ekipi Potsdama, međutim snažan otpor su zaista pružile odbojkašice Zvezde. Prava je šteta što na kraju u petom setu nisu uspjele da pobede, iako je neki bio nagovešte recimo u četvrtom dobijenom da bi možda to moglo da bude slučaj. Međutim, veliki bod, prvi posle ne znam nija koliko godina. 10 godina. Prvi posle 10 godina. Tako da na njima je samo da nastave, jeste da ni posle jednog poraza nije lako, ali svaka utakmica je neka nova škola. Dobro je to, Crvena zvezda i dalje čeka pobedu u Ligi šampiona i to od 2004. godine, poslednja je bila u decembru pomenute godine, ali je to izuzetno važan bod za ovu ekipu. Da, treba napomenuti da i Zvezda dugo nije ni bila deo Lige šampiona, tako da nisu ni imali šansu. Vizura i UB su tako bili. Je, da. Tako da nisu ni imali šanse da pobeđuju. Mislim da bi možda mogli da se nadamo da do kraja recimo ovoga dela, da kažemo ovog ligaškog dela u Ligi šampiona, da Crvena zvezda možda i pobedi u Nemačkoj ekipu Potsdama da je vrati za ovaj poraz. Da, eto, ekipa Potsdama zabeležila svoju prvu pobedu u Ligi šampiona baš na Banjici. Jeste, pa zaista pre svega treba reći, kao što smo rekli da je legija stranaca, treba reći da je tu i naša Aleksandra Jeglić, među njima Maja Savić, tako je. I Veronika Đokić koja je igrala, ali da, je sad. Da, izuzetno mlada igračica koja je tu, koja treba da tek je vreme pred njom, pa će i ona dobiti šansu. U stručnom štabu je Vladimir Kapriš, koji je suprug od Aleksandre Jeglić. Znamo tu filmsku priču. Da, koju si ti našim gledaocima i predstavila ovo leto, prošlo leto. Tako da, zaista, ekipa koja je onako dobra u jednoj izuzetno jakoj ligi, Bundesligi koju igraju i, kažem, još jednom žao mi je što Zvezda na kraju nije uspjela da okrene i da uzme dva boda. A posle meča sa Potsdamom, crveno-bele igrale su protiv Novare u gostima. Kako je izgledao taj meč u Italiji, slušamo u prilogu koji nam sledi. Odbojkašice Crvene zvezde poražene su u četvrtom kolu Lige šampiona. Ekipa Novare je slavila na svom terenu sa 3-0, a po setovima je bilo 25-17, 25-15 i 25-22. Nisu imale Beograđanke rešenje u prva dva seta za raspoložene odbojkašice Novare. Držao je domaći tim sve u svojim rukama, a funkcionisao im je svaki element igre. Predvodile su Kara Kurti Adam sjajnim napadima svoju ekipu i vrlo brzo je na semaforu bilo 2-0 za Novaru. Najuzbudljiviji je bio treći set, a Crvena zvezda je pružila svoj maksimum i na trenutak zapretila favorizovanoj italijanskoj ekipi. Imao je tim Ratka Pavličevića vojstvo od početka pa sve do završnice seta. Međutim, pri rezultatu 22-20 za goste, Novara je napravila 5 uzastopnih poena i tako stigla do maksimalnog triumfa. Najefikasnija u Crvenoj zvezdi bila je Tara Taubner sa 11 poena, Ana Živojinović meč je završila sa 8, a jedan manje imala je Jelena Stojić. Na drugoj strani Ebrar Karakurt i Mackenzie Adams su imale po 13. Bio je to četvrti poraz srpskog šampiona koji sa jednim osvojenim bodom zauzima poslednje mesto na tabeli grupe C. Crveno-bele očekuje još jedan meč na domaćem terenu u ovom mesecu. Tog 31. januara dolazi Vakif Bank sa novim selektorom Giovanim Videtijem. Pa svi se radujemo sigurno što ćemo imati priliku prvi put uživo da vidimo Giovanija u Srbiji kao selektora srpske reprezentacije. Mislim da manje više pobednik te utakmice će se znati i pre početka, zato što je to zaista jedna
fenomenalna ekipa koja je predvođena sjajnim Giovanijem i zaista sam presrećan što će u nekom narednom periodu on biti selektor naše reprezentacije. Eto, taman će i on imati priliku da na delu vidi neke mlade igračice u Beogradu. Da, on je i u ranim nekim izjavama rekao da je u prvom susretu mogao da vidi da... U izjavama da, za Sportal. Za Sportal tako je video da... Ko nije da... neka pročita intervju. je video da, da može da, zaista da imamo dosta mladih igračica, tako i u Crvenoj zvezdi, kao i u čitavoj našoj ligi i mi sami pratimo ih kroz čitav prvi deo sezone, smo pratili i stalno govorimo koliko ima zaista mladih devojaka sa velikim potencijalom, a naravno i ono što je recimo neka baza naših igračica, to su devojke koje igraju u inostranstvu i koje zaista i ovu polusezonu igraju na jednom majestralnom nivou. Dakle, radujemo se Gvidetijevom dolasku u svakom smislu. Apsolutno. A dok Crvena zvezda igrala i ove sedmice Ligu šampiona, Vojvodina nije u elitnom takmičenju, nema ovih, u muškoj konkurenciji nije bilo mečeva, ali prošle sedmice Novosadski crveno-beli igrali protiv Jastrežepskog. Dobro si rekla. Odlično. I izgubili 3-0. Pa, konkurentni samo bili u prvom setu. Tako je. Prva utakmica posle tog nekog mini odmora koje su imali i dolazi onako izuzetno jaka ekipa stvarno sa Toniutijom, Boerom, Cleveno, zaista se ne zna koji igrač od kojeg boji, Fornal odlično odigrao. Fornal, tako je. Zaista jedna jako dobra ekipa Vojvodine u prvom setu donekle uspevala da drži taj neki egal, međutim drugi, treći set su zaista pokazali svu moć ekipe iz Poljske i Vojvodina, nažalost, u tu utakmici nije imala šta da traži. Trener Boškan kasnije je rekao da nije bio neko od igrača, nijedan raspoložen igrač koji bi povukao celu ekipu, pokušavao je, svima je davao šansu. Za mene, recimo, moment utakmice gde je mladi Matija Milanović 2 asa napravio, momak koji ima 17 godina, da, na koga njega treba. Njega smo na servisu videli u igri. I ranije. I, da, mislim, ranije, u ovom meču. Tako je, tako je. I ranije ulazio na servise i zaista mislim da je momak koji onako treba obratiti pažnju na njega. On ima svega 17 godina i da tako neke, da kažemo, hazarderske osobine ima, zaista je lepo vidjeti. Pomenuo si ti da je Boškan menjao tim, on je i u izjavi posle meča rekao da možda Vojvodina nije za taj nivo, možda je to ne za ovog poljskog giganta, ali može da se nada nastavku takmičenja u Evropi, ako ne evo Ligi šampiona, onda u CEF kupu. Da, ja se slažem apsolutno sa Boškanom, jer ovo je zaista jedan drugi nivo odbojke i čitava plus liga sa svim klubovima tamo, to je zaista jedan drugi nivo u odnosu na nas. Vojvodini, u svakom smislu. Tako je, i organizaciono, i novčano, i igrački, to sve povlači jedno sa drugim, tako da je sasvim prirodno i normalno da je to tako. Vojvodina ima još jednu utakmicu do kraja protiv Montpellier u Francuskoj. Gledao sam utakmicu Montpellier-Friedrichshafen, mogu joj kažem da će Vojvodini biti izuzetno teško. Ima jedna promjena u ekipi Montpellier-a, Baranek koji je prošle godine bio član Vojvodine je sada došao na polusezoni u Montpellier. Tako da želimo im naravno da ostvare što bolji rezultat i rezultat koji će ih ostaviti u Evropi, jer to je za našu odbojku u ovom trenutku izuzetno veliko. Kada pričamo o ostanku u evropskim takmičenjima, izvesno je da će Srbija imati predstavnika u četvrtfinalu Kupa izazivača u ženskoj konkurenciji. Dakle, Jedinstvo i UB odigrali fantastičan meč u prvom meču osmine finala, ali da kažemo na neutralnom terenu u Novoj Pazovi. Jeste, nažalost. I da kažemo, izvini, molim te, preskočila sam rezultat, UB naneo prvi poraz. Prvi poraz, da. Ali u ovoj godini prvi poraz, da. Pre svega mi je žao što utakmica nije mogla se igra u Staroj Pazovi. Imaju te utakmice neku čar. Da, imaju zaista, sve jednoj ekipi je izuzetno teško da igra u toj sali. Sigurno i devojkama iz Pazova je bilo malo teže da se naviknu na tu i veću halu koja je bila u Novoj Pazovi. Međutim, čestitke Ubljankama koje su nanele Pazovi prvi poraz. Ali pokazale su jedna i druga ekipa da su trenutno dve naše najbolje ekipe u najboljoj formi. Da li će to tako biti i skroz do kraja prvenstva, vidjet ćemo, jer imamo neki još i Zvezdu i Lajkovac, tako da ima kod žena će, ja mislim, biti izuzetno interesantno. U revanšu je sve moguće, zaista. Mislim da nema favorita.
i pobeda jedne i druge ekipe uopšte neće biti iznenađenje, mislim, koga da pobedi. Pogotovo što je ovaj meč završen u 5 setova, tako da su veće šanse da se... Tako je, ona podela bodova 2-1 otvara mogućnost jednoj i drugoj ekipi da izađe na kraju kao pobednik. Da, a šta očekuju iz ove dve ekipe pred revanš koji je na programu ove srede, slušamo sada. Pa u prvom meču mislim da je ta taktika presudila, naravno. Sve smo ispoštovali sa video pripreme, tehnika je bila na našoj strani, blok nas je služio tu utakmicu, prijem, servis naravno. Tako da mislim da su sve te stvari nekako presudile na toj utakmici, ali naravno u završnicama seta starije igračice i naše iskustvo koje imaju starije igračice mislim da je bilo presudno. Tako je, pobedili smo Partizan. Prvi set smo odigrali korektno, drugi set nam je fokus pao i koncentracija, gde smo osvojili taj treći set i sa 2 seta ušli u finale. I mislim da su nekako sve igračice to želele toliko jako da nije bilo opcije da ne dobijemo ta 2 seta ili izgubimo utakmicu. Pa naše očekivanje su uvijek najveća, kao i prošle sezone, kao i svaki do sada. I mislim da u sezoni to je sticanje iskustva sa starijim igračicama kojim igram i to prisustvo u terenu je naravno nešto što ne može da se ponovi i naravno da je svaka sezona priča za sebe. Želje i motiv su nešto čime se ja vodim ovom sezonom. Naravno, to je bila pomoć i sa igračica koje su me jako dobro prihvatile u terenu, gdje sam ja primala strah od greške. Nisam razmišljala o tim stvarima, nego sam prosto sebi rekla ja kad je da igram odbojku. I naravno to mi je pomoglo, slušala sam savete nekih starijih igračica kako šta da radim. Naravno nikada nisam bila negativna u terenu. Trebala sam se stvarno da budem pozitivna i da time pomogne mojoj ekipi. Zadovoljna sam mojom igrom, ne mogu da lažem. Nešto što se najviše fokusiram u terenu jeste prijem, jer sam faktički novo stara. Nisam u mladim selekcijama igrala primača i naravno tim elementom sam najviše, da kažem, opterećena kad je igra u pitanju. Eto. U dobrom ritmu je UB koji se plasirao i u finale Kupa Srbije u onom odloženom meču revanša, pobeđen Partizan 3-1. Jeste, zbog bolesti nekoliko igračica, taj duel se pomerio za početak ove godine i opravdali su ulogu favorita, plasirali su u finale gde ih opet čeka jedinstvo i Stare Pazovi. Ono što smo malo pre napomenuli, zaista dve ekipe koje su u ovoj polusezoni pokazale najviše i koje su zaista onako igrale jako dobro i na domaćoj i na evropskoj sceni. Tako da zaista jedno finale za uživanje ćemo. Da, Partizan je pružio veliki otpor u ovom meču u UB-u i to bez kapitena Ane Krulj, koja je njihov i nosilac igre i uglavnom najbolji poenter. I u tom drugom setu su napravile preokret i u trećem je Partizan imao veliku razliku, 14-8 se čini. Jeste. A kup utakmičenje, recimo njima je ovo bila utakmica gde nema nazad ili ćeš da daš sve od sebe i da pobediš, ili da izgubiš, kako je na kraju nažalo za njih i to je bilo. Dale su sve od sebe, zaista su odigrale jako dobro, međutim opet napominjem to iskustvo UB-a koje je jako bitno i gde one devojke... Kad je teško slađa jer ih rešava sve. Pa ne samo ona, zaista su sve devojke onako sa velikim iskustvom i igraju onako jako dobro, su kao skupina, tako da iskustvo je to koje je, ja mislim, prevagnulo u ovoj utakmici na stranu UB-a. Finale kupa, dakle, 5. marta, a naknadno će biti određen domaćin, ponovo će biti u istom danu i muško i žensko. Pa nešto što je pokazalo recimo i prethodnih sezona da je pun pogodak, zaista bude jako lepo organizovan od strane našeg saveza. 4 ekipe koje su za sada najbolje u našoj ligi i Vojvodina i Partizan će biti jako izuzetna utakmica kao i UB i Pazova, tako da zaista se radujem tim utakmicom i to će brzo da dođe.
Da, brzo će da dođe, a pre toga čeka nas nastavak takmičenja u domaćem prvenstvu. Već ovog vikenda vraćaju se superligaši. Pa da, ostalo je još nekih 10 kola, mislim, do kraja. Mislim da će biti izuzetno kod muškaraca zanimljiva borba za opstanak, više nego ova borba za taj neki gornji deo. Borba za opstanak, zaista sada neke utakmice će biti, recimo, Novi Sad, Karađorđe, koja dolazi u subotu, i to je, recimo, za mene i odnosno za našu ekipu meč sezone sigurno, i nadam se da ćemo se pripremiti najbolje moguće da iz te utakmice izvučemo maksimum. Kada pominjemo te dve ekipe, Novi Sad negde imao bolji početak, ali čini se Karađorđe kasnije uhvatio pravi ritam. Da, Novi Sad je imao dobar, da, zaista dobar početak, gde je u tim nekim prvim utakmicama i pobedio Karađorđe u Topoli. Međutim, ko što smo i ranije pričali, Karađorđe je napravio par nekih izmena u svom sastavu i od tada su zaista funkcionišemo onako ok kao grupa. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Mlada ekipa Novog Sada, ne samo oni, da njih ne potenciramo, tu je i Ljig, tu je i Takovo, tu je i Jedinstvo i Stare Pazove, zaista će biti onako grčevita borba i bit će onako dosta interesantnih utakmica. A kada govorimo o borbi za vrh ovog vikenda, dva derbija, Vojvodina Radnički i Ribnica Mladi Radnik. Da, odmah na početku dva, zaista vidjet ćemo u kakvom će stanju biti ekipe posle ove pauze. Međutim, sve ekipe su iskoristile te neke slobodne dane bez ove takmičarskih utakmica, da odigraju neke prijateljske. Tako da Ribnica je igrala protiv Crvene zvezde, Kragujevac je igrao sa Karađorđem, Vojvodina protiv Subotice, posle igrala i Ligu šampiona. Malo će možda trebati vremena se uhodaju, ali dva zaista derbija koja mogu da, dobro, za prvo mesto ne, ali za ovo drugo, treće i dalje mogu da odrede neki dalje sled. A bilo je i nekih promjena u sastavima timova, pa da čujemo šta se to dešava u Kragujevcu. Što se tiče ekipe Radničkog u ovoj drugoj polosezoni, imali smo jedan peh gde se naš prvi tehničar Nikola Petrović povredio posle utakmice sa Partizanom u polufinalu kupa, tako da smo morali da reagujemo i doveli smo Marija Medana iz ekipe Gornjeg Milanovca. Sigurno je da to veliki peh za našu ekipu, trebaće nam vremena da se ekipa uigra sa novim tehničarom. Ali dobro, što da radimo, to je viša sila, tako da vidjet ćemo kako će to biti, eto, već u petak protiv ekipe Vojvodine. Što se tiče utakmice protiv Vojvodine u petak, igramo protiv šampiona države, ekipe koja ima samo jedan poraz u domaćem šampionatu, i to od nas u prvom delu sezone. Daćemo sve od sebe, to je sigurno, borit ćemo se, nadam se da možemo da odigramo dobru utakmicu. Pored svih ovih pehova što su nas zadesili do sada ovih 20 dana dok je bila pauza, vidjet ćemo, mislim da možemo da odigramo dobru utakmicu bez pritiska, rasterećeno, pa kako bude. Što se tiče očekivanja u drugom delu sezone, sigurno da su iste kao i na početku sezone, da probamo da se borimo da ostanemo među prve četiri ekipe. Imaćemo verovatno problema na startu, kao što sam rekao, zbog te povrede tehničara, ali mislim da je prvi deo sezone bio dosta korektno sa naše strane, imali smo dosta dobrih utakmica i u kupu i u prvenstvu, a i u Evropi, ove dve utakmice što smo igrali protiv rumunske ekipe, tako da nadam se da ćemo uspjeti da održimo taj nivo kao iz prvog dela. Pa ja sam za sada zadovoljan kako je protekao ovaj prvi deo sezone. Eto, da, posljednja utakmica u 2022. godini, imali smo šansu protiv Partizana, lako deluje sa strane, usvojiti jedan set, ali nije to baš tako kada krene utakmica. Ekipa Partizana je sjajno servirala, zaista su igrali izvanrednu utakmicu. Mi smo po meni odigrali dobru utakmicu, ali nedovoljno dobro da osvojimo taj jedan set i da se plasiramo u finale kupa. Žao mi je, ali šta da se radi, ide se dalje. Što se tiče prvenstva, za sada smo treći na tabeli, sada nas očekuje težak raspored protiv Vojvodine, pa posle toga Zvezda, pa gostovanje u Novom Sadu, pa Partizan. Tako da nadam se da ćemo, bar na našem terenu, uspjeti da odigramo dobro. Ipak mi na svom terenu igramo dobro, momci se osjećaju komfortno u svojoj sali. Tako da nadam se da ćemo uspjeti da odigramo kao i ovaj prvi deo sezona. Pa sigurno nije lako biti trener, prvi trener sa 29 godina u ovoj ekipi koja je
realno ide na najviše ciljeve i na trofeje. Ali dobro, mislim da za sada nam ide dobro, osim eto ta utakmica u kupu gde smo imali šansu da prođemo u finale kupa, što bi bio veliki uspjeh za nas. Ali dobro, imam podršku kluba, imam podršku i dobru saradnju sa mojim pomoćnicima i što je najbitnije sa igračima. Tako da vidjet ćemo, eto, ovaj drugi deo sezone i što je najbitnije kasnije play-off, pa ćemo sumirati utiske na kraju sezone. A pored evropskih utakmica, domaće klubove ženske također očekuje nastavak Superlige. Ovog vikenda čini se po meri gornjeg doma, timovi koji su u vrhu tabele imat će to taman mečeve protiv lakše. Ovih, tako je, da, iz donjeg dela, taman da se priviknu posle pauze. Da, malo lakše će imati taj neki početak, tako da treba očekivati pobede favorita sigurno, a dole isto u borbi za opstanak. Mislim da je manje više Novi Sad, ajde da kažemo, prežaljen, ali druge ostale ekipe će sigurno se boriti. Tako je, a mi ćemo sa pažnjom pratiti svaki meč koji nas čeka, ne samo u domaćem prvenstvu, već i u evropskim takmičenjima, tako da vas pozivamo da i sledeće srede budete uz nas. I da čitate Sportal. Ćao! Hvala na pažnji!